Hvala vam što ste pristali da budete gost u emisiji TV Lice kao Sav normalan svet. Jer ako neko jeste TV Lice, a svedoče o tome da svih ovih godina živite isto kao što živi vaša publika, onda je to Peca Idus. Pa dobro, činjenica da već dosta dugo trajem kao glumac i pre svega u pozorištu, a onda naravno televizija, film, sve to profesija kojom se bavim. I pokušavam da održavam neki, da tako kažem, adrenalin i da na neki način budem uvek malo drugačiji, da budem, da istražujem o sobstvenom habitusu i biću, naravno, shodno svom iskustvu, godinama i okolnostima koje me okružuju, ali to je na neki način i neko bekstvo od stvarnosti, beg u umetnost, to me održava. Inače, verovatno da kad ne bih radio u ovim vremenima, pitanje je kako bih se osjećao. Da li bi ušao u neku depresiju ili... No dobro, nije samo pozorište, tu je i porodica, hvala Bogu, koja je na neki način na okupu, ne na neki način, nego na okupu, uspešna. Obavili smo i taj zadatak, izveli smo deca na put, već imamo i unuke i tako dalje. Tako da sve to čini život moj na neki način i sadrženim, uzbudljivim i volim svoj posao jako. Ne znam da li bih mogao da radim bilo šta drugo u životu. Shvatila sam da trenutno posebno uživate u ulozi deke, a da vaša unuka ima sve predispozicije za taj glumački gen. Dakle, deka Peca Idus, baka Staša Pešić i mama glumica Vanja Idus. Dakle, mnogo dobrih glumačkih gena u jednom detetu. Da, pa slušajte, ne znam, nisam ja baš bio oduševljen i kad je moja ćerka odlučila, doduše nisam je ja nikada odučavao toga ni nagovarao da se time ne bavi, ali sam je vrlo rano na neki način govorio šta sve je čeka u životu i koliko je to stresan posao i koliko zavisi od niza okolnosti sem inicijalnog dara koje naravno mora da postoji. Tako da različite su sudbine. Imate dece glumaca koje su daleko prevazišla roditelje, ali imate i obrnute slučajeve. Tako da to, naravno, ima neke logike u tome. Mislim, nije to samo u glumačkoj profesiji, u drugim profesijama deca nastavljaju karijere svojih roditelja, što je sasvim prirodno. Ali treba, naravno, ostaviti samom detetu je da na neki način izvrši izbor i da proceni kolike su mogućnosti i tako dalje. A kako izgleda iz vaše perspektive? Znači, s jedne strane, kad ste vrstan profesionalac, prvak, svojevremeno upravnik Narodnog pozorišta i pedagog, nađe na sceni sa ćerkom. Koliko tu ima ličnog, to tata i ćerka na istom glumačkom zadatku? Pa ne, ja i moja ćerka smo, kad je reč o umetnosti i pozorištu i glumi uopšte, nikad nismo razgovarali kao roditelj i dete. Ja sam insistirao na tome. Dakle, još dok je čak bila amater glumac, pa onda kasnije student i profesionalac, nikad s njom nisam na tom nivou razgovarao. Uvijek sam razgovarao kao kolega s kolegom. Naravno, u početku kao mnogo iskusniji kolega, pa i pedagog. I nismo se čak često ni slagali oko nekih stvari. Mislim, oko estetike. I vrlo često imamo vrlo različite stavove o nekim predstavama, o nekim ulogama i tako dalje. Tako da, ali ona, opet s druge strane, je to prihvatila i vrlo je vremenom izgrađivala sopstvene kriterijume. Hoće da čuje i ja hoću nju da čujem, bez obzira da li se slažem ili ne. Ali kad smo radili, a radili smo u Faustu zajedno, čak mi je igrala
što je bilo bizarno, igrala mi je ljubavnicu u Faustu. Vrlo, vrlo, zahvaljujući pre svega Miri Ercek, reditelju, ali i genijalnom Geteovom tekstu, vrlo smo bili skoncentrišeni profesionalno na zadatke, na odnos i tako dalje. Iako je to nekima možda delovalo bizarno, možda čak, mi nismo imali neku, kako da kažem, stid ili... Ne, naprotiv, radili smo to i vrlo, vrlo je dobro ona to igrala. Tako da, to je možda jedna od njenih boljih uloga u Narodnom pozorištu. I jedna divna predstava koja, nažalost, zahvaljujući potpuno, po mom mišljenju, neshvatljivim razlozima zašto je skinuta, jer to je, Faust se igra jedan put na 100 godina u pozorištu, a Faust 2, koji smo takođe igrali, se gotovo ni u Evropi ne radi, ni Nemci ne radi. Tako da, odlukom uprave u jednom trenutku je to skinuto potpuno meni neshvatljivih razloga i to mi je onako veliki, veliki žal za tom predstavom. Ne zbog moje saradnje sa čerkom, nego zbog toga što to stvarno bilo onako jedno vanredno ostvarenje po meni i kao predstava i kao repertoarski potez i tako dalje. Dakle, to je moje, čini mi se, jedino iskustvo, zajedničko naše zapravo, i pamtim ga kao jako dobro. Nadam se da ćemo imati prilike još da radimo. Spominjate upravu koja nije imala sluha. Jeste mislili kad ste došli na tu poziciju da ćete moći da ispravite sve ono što vam se činilo dok ste bili, da kažem, običan zaposlen kao nepravde? Je li to borba sa trenjačom? Nisam tako rezonovao. Ja sam pre svega pristao da budem upravnik. Mada sam bio i jedno vreme i direktor drame, 90. godina. I to iskustvo pamtim kao jedno dosta neprijatno iskustvo. Naime, ljudi koji su insistirali da ja postanem direktor drame u jednom neuralgičnom trenutku odlaska WC Lukića i tako dalje, i koji su insistirali na tome i molili me da to pristanem, ti isti ljudi, kada sam ja preuzeo stvar i počeo da pravim neke podele i da tako dalje, su me izdali na neki način. Zato što, kako je to već bilo, ovaj snima, ovaj ne može, ovaj ne znam ovo, ono i tako dalje. I tako da, a pritom smo se prethodno dogovorili, sad ćemo svi zajedno i tako dalje. I onda ostanete sami, mislim. I onda sam se vrlo brzo povukao, shvativši da ja tu u suštini nemam podršku, pre svega, onih kolega od kojih sam to i očekivao, dakle, onih najboljih. Onog trenutka kada su me pozvali da budem upravnik Narodnog pozorišta, ja sam s tadašnjim ministrem Brajevićem dogovorio da u principu pristajem, ali pod uslovom da radimo ozbiljno na nekim reorganizaciji pozorišta. Dakle, ja nisam došao da bih imao u svoje vokacije i u svom CV-u upisano sam bio upravnik pozorišta. To uopšte nije bilo zanimljivo. Jednostavno sam, s obzirom da sam dugo radio u pozorištu i znam ga, a radio sam pored institucionalnog pozorišta, osnivao sam i ad hoc pozorišta, bar jedno tri ili četiri off pozorišta koje su imala vrlo velikog uspeha i trajala su. Tako da znam stvari, znao sam stvari iznutra, iz polja i tako dalje. I naivno sam u jednom trenutku poverao da je moguće nešto uraditi. Međutim, kad sam video da ne postoji politička volja ni u strankama, a ni u ministarstvu, ni u vladi, da se išta na tome ozbiljno radi, povukao sam se. Jednostavno, negde na polovini mandata se shvatio da i nastavio da se bavim svojim poslom. Mada pratim još uvek jako mnogo šta se sve zbiva i sa žalom gledam kako vreme prolazi, a da se zapravo ništa ozbiljno ne menja. Je li ostavilo posledice to vreme upravnikovanja u pozorištu? Kažu da stres izaziva razne bolesti.
I da... Pa ja sam radio, mislim, ja sam jednu trenutku računao otprilike. Ja sam radio od 7 ujutru do 2 ujutru. Jer sam u isto vreme bio i upravnik, probao glavnu ulogu u Komadu, držao časove na akademiji i igrao predstave. I, naravno, kod kuće se spremao što za upravnički posao, za sastanke, što sam, naravno, radio i na tekstu koji sam radio. Tako da je ostavilo to. Čak u tom trenutku sam i bio u jednom trenutku na hemoterapiji, pošto sam pojavio neki limfom. I tako. Neću više da vas nerviram pitanjima o reorganizaciji pozorišta. Ja se izvinjam, ja sam... počeo da pričam ovde o tome kao da je to najvažnija stvar na svetu, ali da mene jeste, mislim, ali da druge nije. Pročitala sam negde da je vaš lekar savjetovao svakog dana 1 sat šetnje, pa da spojimo zdravo, lepo i korisno, da nastavimo razgovor u šetnji. Ja sam već obišao pre ovog razgovora, ja sam išao već jednu turu, sad je počelo lepo vreme i... Vrlo mi prijavim. Nadam se da će doktor gledati emisiju. Da, da, da. Pročitala sam negde kako umete da kažete da teško uspostavljate kontakt sa ljudima, ali kad nešto klikne u komunikaciji, onda ste potpuno otvoreni. Nadam se da će da klikne. Pa da mogu da pitam i neke, da kažem, lične stvari koje umeju, pa pretpostavljam da jesu bolne, vaši deka i baka su zapravo ljudi koji su stradali u Beogradu na isti način kako je to opisano u filmu Kad svane dan Gorana Paskaljevića u kome ste igrali. Kako čovek napravi distancu između onog što je porodična istorija koja se ponovo odvija pred njegovim očima? Vidite, to je dosta čudna priča, stvari neobična. Zapravo, ja sam s Goranom radio dosta, nekoliko filmova, a onda sam u novinama pročitao da on snima film na tu temu i prosto sam hteo da mu se javim, da me jako zanima ta priča, baš zbog svoje sopstvene porodične priče, da bih volio da učestvujem u tom filmu. Međutim, nisam to uradio. Prosto mi je bilo neprijatno da mu se ja nešto namećem i tako da to nikad nisam radio. Međutim, na moje ogromno čuđenje, on mi se javio toku snimanja i ponudio mi je ulogu u tom filmu. To je jedna epizoda, treba se nekog grabina da odigram. I onda smo, ja sam to pročito i onda mi je pala na pamet ideja da zajedno on, ja i Filip David koji je bio scenarista, da ja njima ispričam, pošto oni to nisu znali, sobstvenu porodičnu priču. I oni su bili vrlo iznenađeni, mislim iznenađeni, nisu znali za to. I onda smo na neki način, kroz, u toj sceni, na neki način sam ja napravio jedan omaž svoje babi i dedi, koji su stradali tu stvarno u toj dušegupki među prvim. Žrtvama su bili 42. u aprilu, tako da sam čak pomenuo i njihova imena i tako dalje. To mi je nešto mnogo važno za mene, pogotovo što smatram da je to mesto koje je zaista jedno stratište i verovatno jedno od retkih ili možda jedino neobeleženo mesto u Evropi. Staro sajmište, ja. Staro sajmište. O tome se godinama priča. Nadam se da će do toga doći, da će se napraviti neki memorialni centar, jer to zaista zaslužuje ne samo zbog žrtava jevrejskih, nego i ostalih žrtava koje su, jer do 42. Polovine 42. praktično 90% beogradskih jevreja je ubijeno u tom logoru, a onda su kasnije stradali ostali bilo politički ili drugi zatvorenici koji su do tamo 45. Dakle, smatra se da je u tom logoru pobijeno minimum 60-70 hiljada ljudi. To je zaprepašćujuće da to još uvijek nije rešeno i da se država nije pobrinula da obeleži to mesto. Često su vas pitali kako se osjećate kao Jevrejin, Srbina, vi ste govorili Jugosloven. Pa jesam, mislim, i dan danas tako osjećam, jer
Rodio sam se u toj zemlji. Koje više nema, jel? Koje više nema. Drugo, meni je majka Srpkinja, otac mi je Jevrin za Srbe. Ja nisam Srbin jer mi je otac Jevrin, a za Jevreja nisam Jevrin, mi majka nije Jevrika. Ali, kako bih rekao, Jugoslavija je stvarno sa velikim, kako da kažem, pijetetom govorim o toj zemlji i dan danas imam jednu ozbiljnu jugonostalgiju i uvijek sam se izjašnjavao kao Jugoslovan, pa čak i danas. Bez obzira što znam da je to davna prošlost i da, ali se jako zalažem da se uspostavljaju ponovo kontakti među našim narodima, jer mislim da je to bila jedna fantastična zemlja sa ogromnim mogućnostima. Jugoslavija je bila preteča praktično Evropske unije, po mom mišljenju. Međutim, naravno, kad je reč o srpskom poreklu, ja sam srpski glumac, pre svega zbog jezika. I to je moja domovina. Srpski jezik je moja domovina. Naravno da poštujem i svoje jevrijsko poreklo i pratim, ali moji roditelji i moj otac nije bio religiozan. Tako da, u tom smislu jednostavno nisam vezan za religiju, niti za jednu religiju. Ali, naravno da ne bih nigde drugde mogao da se bavim ovim poslom nego kod nas. I to je ono što je pozorište, srpski jezik je moja domovina. Verujem da je za nekog ko je voleo Jugoslaviju i da kažem, eto, i verovao u bratstvo i jedinstvo, bilo zanimljivo iskustvo igrati u šovinističkoj farsi. Oh, kako da ne, mislim, to je isto priča zanimljiva sama za sebe. Odigrali smo 1800 predstava od Đevđelije do Triglava. Bili i po Evropi, Americi, Australiji. Dakle, u to doba kad smo to počinjali, apsolutno smo imali identične stavove po pitanju šovinizma. I hteli smo da to izvrgnemo ruglu. Odnosno, na neki način da se podsmevamo svim tim etnogenetičkim teorijama koje su se počele javljati u svim narodima tadašnje Jugoslavije. Tako da je to bila jedna ogromna, po nama, zanimljiva tema s kojom se moglo improvizovati do besvesti. Mi smo tokom igranja jako mnogo menjali, improvizovali na dnevno aktuelne teme i to je publika fantastično primala. Međutim, kako zaboravite, to je, premijera je bila negde, recimo, 80 i neke. I to je bila potpuno underground tema. Mi nismo to mogli da igramo ni u jednom institucionalnom pozorištu. Smo napravili premijeru u Studentskom kulturnom centru. I tu je bila skoro, bila na ivici da se zabrani. Dakle, bila je potpuno underground, ali kako se kretalo prema raspadu zemlje, to je postao mainstream. I mi smo došli dotle da, recimo, kritičar koji je bio na premijeri nije mogao da objavi kritiku. Tek posle 100. predstave je tu kritiku koju je napisao za premijeru, jer mu nisu dali. Ili nije smeo, mislim, ali to znam pouzdano. Dalje, negde pred raspad Jugoslavije, mi smo čak doživjeli da budemo u novogodišnjem dnevniku na RTS-u i da izgovorimo nekoliko rečenica na temu. Dakle, počela je kao farsa, kao komedija, a završila se kao krvava tragedija. I doživjeli smo neverovatne stvari, mislim. Ja se sjećam u Republici Srpskoj u Banja Luci, mi smo prošli prvi koridor, kada je koridor otvoren. Gostovali smo u Banja Luci, doživjeli svaštavo u Republici Srpskoj. Goran Marković je napravio dramu, turneja, po toj našoj priči, šta smo sve doživjeli. A onda je jedna kritičarka tada, u nekim banjaluškim novinama,
opalila predstavu sa temom kako je to moguće da je Hrvat duhovitiji od Srbina. To je, znači, dok li su te umobolije išle, nisi to nije normalno, mislim. Tako da, svašta smo doživjeli, stvarno. Ali je izvesno da odlično govorite hrvatski, a da ste poliglota, ste ustanovili u komi. I to mi je potpuno neverovatna priča, da ste progovorili jezike koje nikada niste govorili. A ne, to je... Da je to neki genetski zapis. Ne, ne znam. To neću nikad moći da objasnim. Ja sam bio u komi, doživio sam delirium tremens od te bolesti, vrlo retke, koje se zove transverzalni mielitis. To je zapravo oboljenje omotača kičmene moždine. Ja sam bio u roku 24 sata paralizovan i pao sam u komu. Sećam se vizija koje sam tada doživeo. I to je na kraju isto otišlo u pozorišni komad. Jel vi ne plaćujete Goranu Markoviću tu inspiraciju koju mu dajete svojim životom? Goran je došao da me obiđe odmah drugi dan, treći dan posle sam ja došao u bolnicu. Ja sam već došao svesti i sve te vizije su mi bile sveže. Onda sam pričao šta sam sve doživljavao u tim vizijama. I lekari i sestra i ja se sećam da sam govorio španski u jednom trenutku i oni su čuli da ja govorim nešto na španskom. Koji inače ne govori? Ne, možda znam tri reči na španskom, mislim. I čak u jednom trenutku i na nemačkom sam nešto pričao i tako dalje. Da li su to zaista neki geni koji postoje, pa je onda to u takvom jednom trenutku moguće, ne znam, ali da se to dogodilo, to je činjenica. I još uvijek igramo tu predstavu. Kad prepričavate to što vam se događalo u životu, to sve nekako uvijek izgleda, čini mi se, ono lepo i lako, a zapravo bili ste životno ugroženi. Da. Nije bilo prvi put da ste bili životno ugroženi, od 6. godine su krenule te neke zdravstvene muke. Jeste, da. A ne znam, mislim, ja bih ga znao, ali očigledno... Bravo. Očigledno sam imao, s jedne strane, i sreće. Imao sam pod jedan da budem u pravim rukama, kad su lekari u pitanju, dakle, ozbiljnim znalcima koji su na vreme dijagnosticirali neke opasne stvari koje sam ja proživao. A drugo, kad je reč o toj prvoj moje bolesti, još kao dete, na meni je prvi put eksperimentalno isproban lek koji se zvao kortizon, koji je još bio u eksperimentalnoj fazi. Praktično me to izlečilo jer bih verovatno ostao invalid već tada. Imao sam tu reumatičnu groznicu i tako dalje. Znači, to je problem srca i tako dalje. Ja sam u 13. godini propušio i kad sam imao lekari koji su me lečili, pa kaže, ti nećeš doživjeti 20. godinu. Ja sam već sa 13. u ovom istom parku to propušio. U kakvom ste to društvu bili kad ste s 13 propušili? Kako što? Pa to je bilo normalno za ono vreme. A dobro. Ovde, kod Metropola sam pušio. Tu smo propušili. I onda, onda smo, da nas mama ne bi ostavila, nam nije bilo žvaka, onda smo jeli lišće da nas ne oseti. Da napravimo neku protivtežu tom pričom o fudbalu, o prvoj fudbalskoj lopti koja je stigla tih davnih godina iz Sokadi Lek, a onda i o Dušku Kovačeviću koji vas je nekako uspešno organizovao da se bavite sportom sve do trenutka dok niste rekli da se povređujete i lako je njemu da se povredi pa drži nogu u gipsu i piše. Šta ćete vi? Pa jeste, ja sam dva sporta sam obožavao i dugo se njim bavio, još od osnovne škole, fudbal. Fudbal je bio za mene, kako da kažem, nešto što mi je bio deo života. Mi je bilo dana da nisam pikao fudbal, a paralelno sam igrao i tenis. I tako. Tako da igrao sam od kako sam završio akademiju do negde 40. neke godine, 20. godina, bilo jedno društvo u kome je bio i pomenuti Duško
Goran Marković, Pera Božević, Miki Manojlović, povremeno dolazi Rade Šerbeđija, Dik, tako je Milo Miranović, jedno društvo glumačko-rediteljsko i mi smo dva put nedeljno igrali. Ali to je bio takav, kako bi rekao, fanatizam u tim utakmicama, da to je bilo pitanje života i smrti. I onda sam shvatio da godine idu i da toliko strasti je malo preveć za fudbal, tako da sam polako počeo sve ređe da idem, ali žao mi je. Mislim, neki još uvek igraju i tako dalje, ali volim, izuzetno volim fudbal i to samo sad, naravno, to pratim preko televizije uglavnom, a malo i u kladionici. Tako da, i to? Da. Pa je li imate uspeha? Pa, tako. Ali to mi je zadovoljstvo. Mislim, pratim. Da je taj fudbalerski talenat prepoznat na vreme, možda Ceca Bojković ne bi uspela da vas odvede na ovu stranu pozorišta. Pa to i jeste bilo u sred jednog velikog odmora u 14. Beogradskoj, gde smo obavezno igrali fudbal. I koliko se sećam, ona je u suštini posle takvog jednog fudbala mene presrela i pitala me da li bi ja učestvovao u nekom recitalu. Ja sam onako dekoncentrisano pitao, samo se gubi od škole. To je bio njen omladinski zadatak. Bila neka čuvena Stojanka, direktorka koja je to naredila da Ceca bude tu spiritus movens oko tog recitala, na neko takmičenje i tako dalje. Iskreno rečeno, ja sam mislio da se ona meni nabacuje, ali pošto je bila jedna od zgodnijih, ako ne i najzgodnija ženska u 14. I naravno pristao sam kad sam shvatio. Eto, tako je to počelo. Ona, ja stalno, zeznati si moja roditeljka i rediteljka prva. ali smo posle često igrali zajedno kasnije i tako dalje. Ona mi je jedna od najomiljenijih partnerki. Ali to je divno vreme u Dadovu. Gledala sam nedavno snimak sa neke nove audicije za nove klince u Dadovu. S kojim su vas poštovanjem dočekali? Divno je što imate tamo onu veliku fotografiju. I što svi kažu, odavde su ponikli mnogi talenti. Pa jeste. Evo i Peca Ejdus. Jeste, mnogi. Znate ko je sve iz Dadova ponikao? Pokojni Miša Žutić je bio jedan od dojena Dadova, jedan od osnivača Dadova. Ceca, Goran Sultanović, Mira Karanović, Jelisaveta Sabljić. Bili smo vaspitavani u startu da je to u stvari neka vrsta hrama, da tu nema zezanja, da tu nema že... Ne dolazimo tu da se zabavljamo. Naravno, nije zabava isključena, ali prvo posao, rad, vera u to, fanatizam i tako dalje. I to je sve na neki način obeležilo na neki način i moju karijeru, ali verujem i karijere drugih kolega koji su to prošli. Mi smo u to vreme, znači 60. godina, početkom 60. polako počeli da se otvaramo prema zapadu. Jeli da pratimo zapadnu muziku, da pratimo zapadnu literaturu, da gledamo neke pozorišne predstave koje su dolazile. Putovali smo po Evropi. Ja sam autostopom putovao po Evropi u ono vreme. I tako da je sve to obeležilo tu generaciju nekakvog, ono što kaže Kusturica, napredovali smo svakog dana u svakom pogledu. Imali smo neke nade da se nešto menja, i verovali u to. Tako da, taj period je sigurno, bar što se mene tiče, u priličnom meri obeležio. Jer, mislim, ja prosto, kad posmatram sobstveni karakter i sobstvenu sudbinu, to delim do trenutka kad sam došao u pozorište i posle toga. Pre toga sam bio sasvim drugi čovjek sa sasvim drugačijim interesima, a onda kad sam ušao u to, moj život se radikalno promenio i jednostavno krenuo jednim sasvim drugim putem. Od svega onoga što sam mislio i očekivao, ako sam išta mislio, ali mislim, imao sam nekih ideja, međutim, posle sam shvatio to sve besmisao, da je ovo jedina stvar koja mogu da se bavim i koju treba da se bavim i koja
kako da kažem, često smo mislili, naravno kao mladi, da pozorište može da menja svet, da sanjali smo da budemo uhapšeni posle premijere, da se bavimo nekim subverzivnim stvarima, mislili smo da je to moguće, da idemo na barikade i tako dalje, i tako dalje. Sve to, te neke revolucionarne priče su bile vezane za to doba, mislim, bar meni. A kako se u te pozorišne snove i tu ljubav veliku prema pozorištu uklapa noćni košmar ja sam na sceni? A to su neke onako pubertetski snovi, mislim, ne sanjam više takve stvari, ali sam to sam doživio jednom prilikom u jednoj divnoj predstavi koja se zvala Nastasja Filipovna. Ja sam jako, jako umoran. I jedna scena gde ja doživim po tekstu, ili smo to mi dodali, već sam zaboravio, gde glavni junak, dakle Miškin, koga sam igrao, doživi epileptični napad. I u tom trenutku, to je, ide jedan baletski divertisman koji je igrala pokojna Šantićka. I ja ležem na sceni i u tom trenutku vidim sebe kako sedim na jednoj barskoj stolici, potpuno belog lica, gledam, samo sam ja osvetljen, potpuno je mrak. I cure mi suze. Idu mi suze, ali ne ridam, ne plačem. Samo mi cure suze. Ja sam to doživao kao neku smrt tada. I onda me pokojni Danilo, on nastavlja komad. Meni je trebalo jedno minut, dva da dođem sebi od tog, te neke asocijacije koje sam doživio u tom trenutku na sceni. Na sceni vam se svašta događalo i pali ste ozbiljno. Pa jesam. Pao sam u Mariboru, sam pao 4,5 metra, skoro 4 metra u Ferzeng. Fausta smo igrali u Mariboru. Proba je bila jer nešto smo menjali mizansen i bilo je negde oko 1 sat noću. Ja sam pokazivao jednoj mladoj balerini koja je igrala u toj nekoj takozvanoj veštićevoj kujni da krene agresivnije na mene, potpuno nesvatajući da je dole orkestarska rupa koja je bila u mraku. Znao sam da jeste, ali nisam znao da je tako blizu. I onda sam pao na leđa i ona je htela da me zadrži, ali i ona, nju sam povukao, onda je pala preko mene i tako. Ja sam mislio da sam slomio kičmu, da apsolutno sam gotov. Međutim, bio tu jedan baletski igrač koji me pomogao, kaže probaj ovako, pa probaj ovako, pa ovo, pa ono i vidim. Digo sam se i naravno sa strašnim bolovima. Onda smo otišli u hotel i da bi proslavili to što sam ostao živ, popili smo ceo sprat iz ovih frižidera što je bilo. Mini barova. I onda, pola 8, ja se budim i ne mogu da dohvatim slušalicu telefonsku koja mi je tu na pola metra od mene. I jedva uspem onda objavim, zovem Ljubivoja Tadića koji je bio upravnik, kažem, ja večeras 100% neću, ja ne mogu da ustanem. Ja, nemoj, molim te, ovo, ono i tako dalje. Stave me oni u hitnu pomoć, odvedu me u neku bolnicu, pregleda me. Jedna snime mi kičmu, pa kaže, nema ništa, ali možda su malo pršljenovi se spojili i tako dalje. Ali kaže, imam ja jednog ovde neurologa, koji je inače Srbin, ali koji tamo živi decenijama, već profesor na fakultetu. Ja ću sada njega, pošto ja sam rekao, ja moram večeras igrat, kaže, pa ne bi vam savjetovala. A pritom u Faustu letim po sceni, mislim. I onda je došao gospodin
pogleda i to kaže, ajde da se sklonimo iz ove gužve. I odvedem u pozorište, legnem ja na divan tamo nekde, kaže, skinite se. Kaže, šta se skidam? Poče on da skače po meni. Ja kaže, vi ćete igrati večeras predstavu. Kažem, profesore, jedva stojim. Kaže, moja žena je pre 3 meseca kupila karte za ovu predstavu. Ona je napravila frizuru. I imamo puno prijatelja koji hoće da gledaju. Sala je prodata, vi ćete, pa kako? To ću vam ja reći. E, onda mi je dao jednu injekciju, pa mi je dao drugu injekciju, pa me je ufačilo ovo nešto. Ja sam leteo po pozornici. Neverovatno. Mislim, čovjek je napravio čudo. Onda posle 2 dana smo igrali Faust 2, onda isto ta cijela priča i tako. Takav radoholičar koji ne otkazuje predstavni kad mu je najteže, koji može da igra stalno, koji u jednom trenutku valjda ste imali nešto 15 predstava, 29, najviše je bilo 29 večeri, ako se ne varam, u toku meseca. Ne, bilo je i preko 30. Pa kako ste to uspevali pa, u mesecu od 30 dana? Zato što smo igrali neke predstave 2 puta dnevno. A da, ono bioskop, 468 i to da. Tako. Tamna je noć, smo igrali u Kanadi 3 predstave za jedan dan. A u Novom Sadu smo igrali po 2 predstave. Faršu smo igrali vrlo često po 2 predstave i tako dalje. Jedina olakšavajuća okolnost je što je srazmerno broju uloga i tom radu su srazmerno stizale i nagrade. Od 73. od kada ste dobili nagradu za debitanta u Nišu, nekako nisu prestajale da stižu. Ponekad jednom se dogodilo 2 u istoj nedelji. Ali mislim da je kruna svega ono kad ste postali gospodar prstena, Dobrice Milutinović. Pa verovatno, mislim, to je otprilike negde kruna, da je to nagrada za životno delo. Ali ima jedna anegdota u vezi nagrada. Postoji festival u Užicu, jeli, koji je vrlo dobar festival i već sa dugom tradicijom. I ja sam jedne godine bio sa jednom predstavom gde sam bio ubeđen da ću dobiti nagradu, jer je stvarno odlična predstava. Oblomov je bio u pitanju. Međutim, nisam dobio nagradu i bio sam prilično onako razočaran. Očekivao sam, jer zato što znao sam konkurenciju, znao sam kako je to odlična predstava, ali eto, sticam okolnosti i to se nije desilo. Iduće godine u konkurenciji sam imao 3 predstave. Bio supermarket, skup i Glembajevi iz Novog Sada. Znači, pa kažem, valjda me neće zaobići sa 3 uloge. I stvarno, javim i dobio si nagradu. Lepo. Dođe mi festival. Pitam jednu članicu žirija kako je bilo glasanje. Pa kaže, pobedio si sa 3-2. Lepo. A koje su ova 2? Pa opet ti. Dakle, pobedio je skup, koji u stvari bila najmanja uloga, epizoda, ove 2 glavne uloge. Tako da, eto to, i to sam doživao, da sam sebe pobedim na festivalu. Odlično. Završili smo 3. krug. Večeras igrate premijeru Malih tajni, vidjet ćemo se i posle predstave, razgovarat ćemo. Ali imam utisak da je kliknulo, otvorili ste se. Pa jesam. Vi ste vrlo, da kažem, inspirativni sagovornik, po svemu sudeći, jer vidim da pratite neke stvari koje sam ja radio, a pritom radite mnogo i sa drugim ljudima i to mi uvek imponuje kada imam sagovornika koji nešto o vama zna i koji vam postavi neka zanimljiva i relevantna pitanja. Onda se čovjek otvori. Ja sam možda malo i opširan ponekad. Što sam stariji, sve sam opširniji. To je. Ma niste vi ni primetili da smo mi ispunili normu sva 3 kruga po tašu za danas. Hvala, vidimo se večeras onda na predstavi. Tako je. Tako se kaže, jel? Slomi nogu, da vam slomi nogu. Sve mislite ako vama kažem slomi nogu. Da, to se već lomio od mnogo puta. To sam htjela da kažem. Vidimo se večeras. Važi. Hvala vam. Dobro, idemo dalje. Ko je sljedeći? Ja. Ima li vaše ja ime, prezime? Da, naravno. Kristifor Kaluđerović, ali za vas Kića. A zašto toliko naglašavate svoj nadimak?
Ne, nije to nadimak, to je pseudonim. A, pseudonim. Znate, pseudonimima su uglavnom služe poznate ličnosti koji na taj način želi da sakriju svoj pravi identitet. Pa dobro, eto, recimo da i ja želim da sakrijem svoje ime i prezime. Zašto? Zato što se ne zna šta je gluplje, da li je ovo Kristifor ili Kaluđerović, pa... Dobro, recite mi, čime vaša malenko zaslužuje pseudonim? Šta vi to umete, u čemu ste dobri? Umem da predviđam budućnost. Opa, pa vi ste neki vidovnjak, vrač. A ne, hvala, ne. Ono što će se desiti za sat, dva, čak i sljedećeg dana, to predviđam sa priličnom sigurnošću. Zanimljivo. Da. A dobro, možete li možda da predvidite... Kažite. Šta će se dogoditi sa vašom kandidaturom za naše akademsko pozorište? Biću primljen. Opa! Zaista? Pa da, pa to sam, evo, malo čas vidio jasno kao vas što vidim ovdje sada. Bravo, imamo i vrača, dobro. Ako ga čeka ispred teatra za svog rođenog, koga smatra i sa kim pije dok čeka svanuće sa drugim glumcem iz iste kuće. A sa kim pije dok čeka svanuće sa drugim glumcem iz iste kuće. Glumcima i glumačkoj profesiji, u te neke mitove o vašoj profesiji spada i ona priča da taj adrenalin koji skoči za vreme pozorišne predstave lagano popušta i da to popuštenje dugo traje. Kako izgleda stvarno to spuštenje s tih nebeskih visina posle tih aplauza? Znate šta, mislim, kako ko? Ja, recimo, nikad nisam izašao iz pozorišta, evo i sada sam završio predstavu, da nisam ostao sa svojim kolegama, popio jedno, dva, tri, nekad i mnogo više i na neki način odvrteo, u stvari, naknadno, ja odavno to znam, da to neko vrćenje filma unazad. Znači, sve to što smo mi odigrali i proživjeli na sceni, jednostavno, ja lično imam potrebu da se da to sve na neki način izvrtim i da se relaksiram. U smislu da sam to završio i idem dalje. Dakle, nikad nisam izašao iz pozorišta, ono, posle 15 minuta završio sam izašao iz pozorišta. Nikad. Što je naravno jako teško objasniti moje ženi koja je 40 godina. Pa šta imaš ti sad s njima da pričaš? Ma mislim, mogu i da ćutim, ali moram da prođem taj film i... To je neka vrsta, kažem, relaksa koji meni potreba. Zato što igra je efemerna stvar, to je stvar trenutka. Taj trenutak je beskrajno važan. Uhvatiti ga i na neki način saživjeti se s njim, uživati u njemu i onda na neki način se osloboditi tog trenutka, da vas on ne povuče dalje. Znači, to je bilo to, što je bilo, bilo je, završilo se i tako dalje. Mnogo je onih koji vas još čekaju da čestitaju i da prevrte sa vama zajednički film s večerašnje premijere. Hvala vam što ste pristali da budete gosti. Nekako tako kad vi pričate sve izgleda lako i lepo, jer je glumački posao za vas posao normalan svet. Mnogo. Zato sam i radio ovu predstavu, između ostalog. Hvala vam još jednom. Hvala i vam. Prijatno.